Večeras će na bulevaru Mihajla Pupina pod otvorenim nebom u okviru Kaleidoskopa kulture biti održan koncert klasične muzike. Kada počinje i koja dela su na programu, čućemo od naše novinarke Ivane Zečević. Ivana. Ćao, Tamara, baš tako kao što si rekla. Evo, ja se upravo nalazim na mestu gde će se večeras desiti dugo očekivan i najavljivan koncert klasične muzike pod nazivom Korzo 5. Ovoga puta našoj publici će se predstaviti zaista svetska zvezda klasične muzike, violinista i violist Julijan Rahlin. Sa njim će se predstaviti takođe naš Vojvođanski simfonijski orkestar pod dirigentskom palicom Aleksandra Markovića. Na repertoaru ovih zaista vrsnih izvođača, osim Brahmsovog koncerta za violinu i orkestar u D-duru, naći će se i čuvena Beethovenova simfonija broj 5. Svi znamo da se ona naziva i simfonijom sudbine, pa bih ja negde rekla da se sudbina osmehnula ljubiteljima klasične muzike, upravo zbog toga što je ona postala lako dostupna svima zahvaljujući organizovanju ovakvih besplatnih događaja kao što je ovaj. Kao što vidite, iza mene završne pripreme su uveliko u toku, te dođite na vreme da zauzmete vaše mesto. Ovde je saobraćaj privremeno obustavljen i ova jedna od frekventnijih raskrsnica u našem gradu pretvorena je u koncertni prostor. Koncert počinje tačno u 20.22 simbolično. Dođite na vreme da zajedno uživamo u zvucima koje proizvode vrsni muzičari, zvucima koji će odzvanjati nad našim Novim Sadom i sigurna sam dugo, dugo biti upamćeni. Studio. Hvala, Ivana, na ovom uključenju.